Ljubavi, šta je bilo? Jao, sanjao sam. Šta si sanjao? Jao, sanjao sam da se tetoviram. A šta sam ti ja rekla za to? Ajde, molim te, ne zanosi se ponovo. Nema ništa od toga. Sanjao sam da me tetovira onaj išarani. Onaj Bob. Boban, da. Boban. Sanjao sam da sam tetovirao tank. Tank. Da, i onda sam razmišljao, možda bi stvarno mogao da odem kod njega da tetoviram tank. Kako još danas normalno tetovira tank? Opet ćeš da me blamiraš po ulici. Slušaj, Ljubavi, ja sam nešto razmišljala. Od tog tvog tetoviranja nema ništa. Zašto? Lepo, ne dam ti. Ajde. Zašto mi ne... Ne trudi se da me ubediš, nema ništa od toga. Odlučila sam, to je to. A zašto ja želim to, mislim... Ne zanima me šta ti želiš, ti želiš, a mene blamiraš. Zašto te volim? Samo ću tetovirati neki tank na ruci, mislim šta lepo izgleda, onako prošetam se, vidi se. Ko još tetovira tank danas, sam ti 100 puta rekla. Pa dobro, šta da tetoviram? Ne znam, mi se tetovira nekog klokana, neku glupost. Šta gledaš to, Ljubavi? Ništa. Kako ništa nešto gledaš? Na internetu. Ma ti to opet gledaš Bobana? Samo sam teo da vidim ono, a tu vidiš lepo pogledaj kako ti mu izgleda. Ne mogu više. Tetovira ljudi. Ne, radi šta hoćeš, ne interesuješ me. Ja sam ti rekla, u ovu kuću se nećeš vratiti ako dođeš. Zašto sam samo da pogledam, da vidim, mislim, imam pravo da pogledam, ba da pogledam. I ajde, šta kažeš? Pogledaj kako lepo, kako lepo. Vidiš kako se ovi. I tebi se to sviđa? Pa da, vidiš. I tako tu da imaš tank? Da, evo baš kao ovaj ovdje, vidiš. Ne sviđa mi se to ništa, ja sam ti rekla. Ne jednom nego 5 puta, ne interesuje. Ja sam rešio da to uradim. A moje mišljenje nije bitno, jel? Pa nije bitno, to je moj život, moja stvar. Pa sa mnom živiš. Pa s tobom živim moja ruka. Gdje ćeš sad? Idem, ja ću da idem sam kod njega. Pa ne ideš ti nigde, ja sam ti lepo rekla. Ajde, ček, samo kreni. Ti to pošao kod Bobana? Da. Pa ja idem s tobom. Šta ćeš mi ti? Idem s tobom, ne pada mi na pamet da te pustim da ideš sam tamo. Ja moram tu glupost da sprečim. Tako da, nećeš to sprečiti. Polazi odmah, polazi. Ne moraš uopšte da ideš sam. Ljubavi, smiri se, ja samo hoću da se tetoviram i to stvarno nije toliki problem, mislim, znači neće to šta ću crći, mislim, ovako, evo, čak i nosit ću nekad onu trenerku, neće se videti, pusti me po Bogu. Neću da te Što me gledaš tako, razumeš, kao da ćeš da me ubiješ sada? Zato što bi te ubila 3 puta dnevno, ne samo sad. Ali ovo je najgore od svih ideja do sada. Zašto? Šta sam ja Bogu zgrešila, objasni mi, pa ti teško da budeš normalan 5 dana godišnje. Ne, 5 dana godišnje? Ne, ja ću da razmislim uopšte da li... Ja ću razmišljati uopšte da li hoću uopšte da budem s tobom. Zašto? Samo zato što se tetoviram, ti ćeš mene, pa zašto? Pa blamiraš što me se stvarno. ti, evo, recimo, isto ne tetoviraš? Pa zato što nisam budala kao ti, kako posle da nađem posao, objasni mi. A lepo, pa neću da nađem posao, da dođem posao ovako, da kažem posao, već gledaj ovo, znači, nego nađem posao, dođemo u košulji, dođemo u jakni, nešto, razumeš? Pa ne znam ko će da pegla te košulje, ja sigurno neću, jer nećemo biti zajedno, znaš? Meni je muka više od tebe. Oooo, Dezivule, šta ima? Dezivule, tamo je znajemo. Evo, krenuo sam da se tetoviram. Jelena, Ćao. Ona me ubeđuje da me treba. Što ti se čovjeka, ovo ček tetoviram, što ja sam ne tetoviram? Stavim neki tank neki. Tank da staviš. A od tebe mi više ide neki Paja Patak, kakav tank. Zašto Paja Patak? Smeće ti se, još vidiš da ti se ona smeće. Što si ti neki tankista, postavi mi više ide neki Patak Dača. Zašto Patak Dača? recimo. Što se tetoviram, ne, to je tako. Idem ja, znači ti ako hoćeš sa mnom, ajde ako nećeš. Vidimo se, brate, čao. I čao drugari, ovdje smo sa MMA zvezdom, Aleksandrom Džokerom Ilićem Ilketom. Ilke je, kao što vidite, i po tome i poznat, on je ceo istetoviran, ja bih rekao, slobodno možemo da pogledamo. Znači, vidite. Ima i na nos. Evo ga, lovo Džokera. Evo ga Džokera. Jedno od jedan na leđima. Jedan od Džokera. Kad je pala prva tetovaža? Prva tetovaža je pala sa 17, skoro 18 godina, koliko se sjećam, zima je bila. Početkom januara se tetovirao kod mog prijatelja Nikole Johnnyja Žarkovića. Johnny koji tetovira, možete ga naći na Instagramu i na Facebooku. Radio sam jednu tetovažu na stomaku.
na stomaku? Šta na stomaku? On ti je radio na stomaku. Radio mi je sve tetovaže, ali to je prva. A prva je bila na stomaku. Prva je bila na stomaku. A da li je ta prva bila na stomaku da bi ti to sakrio, da kažemo, od roditelja, tipa u majici da si... Ne. Ne, nisam lago roditelji, ja sam uvijek pričao da ću se tetovirati još od malih nogu. Odmah si pokazao. One sličice sam lepio, onda me Keva naravno ribala, uvijek me grdila i to, ali ja sam rekao kad god budem malo stariji, zreliji, kad budem imao priliku ću se istetovirati. Oni su znali, kad je bio dan tetoviranja, ja sam im pokazao samo sliku i rekao sam danas jedan se tetoviram, to je moja odluka i to je bilo to. Kada neko, eto upravo tako mlađi, hoće se tetovira, koliko mu treba da, šta misliš, kad treba da odnosi tu odluku, jel treba to da sazri u čoveku, da li u tebi to sazrelo ili si samo preko noći rekao ja ću sad se tetoviram? Pa pazi, iskreno ja ne savjetujem ljude da se tetoviraju. Mene dosta drugara pita i za savete i za crteže, ja svima kažem ne. Zato što je to stvarno nešto što moraš da nosiš celog života. I ja već, evo sad imam, znači, tetovaže preko 13 godina već, 14 kao koja. Tako da mislim da mora da imaš i specifično neku energiju, da to ide uz tebe i da se nećeš pokajati. Jer opet imamo ono zašto se ljudi tetoviraju i masa ljudi se tetovira jer je to u tom trenutku možda trend. Možda su nesigurni u sebe pa žele možda da dobije neku pozornost, da malo privuku neku pažnju. Naravno ima onih ludaka što tetoviraju da bi izgledali opasnije, neko tetovira sadašnju bivšu ljubav pa se pokaje i tako da mislim da treba baš dobro da promisle o tome i da jedno godinu dana razmišljaju o tome, ako stvarno ih drži ta želja, ako misle da nema razloga se kaju i zbog posla i svega, onda okej, onda podržavam tetoviranje. Ja vidim da on ima stvarno dobre tetovaže i da tu ima i crno-bele, ima u boji, ima svega. Koju tehniku ili stil tetoviranja ti preferiraš? Šta voliš najviše, tako da kažem? Pa u principu ja sam tip koji od malih nogu voli stripove, voli crtane animirane filmove, japanske mangi, to je nekako taj komik fazon, onako mi je nešto što preferiram. Recimo ovdje na nozi sam tetovirao Arhangela Mihajla, ali iz crtanog filma neki razumeš koji je general armije, više ovo je recimo njegov Real, nije klasična, znaš, ima krila, ima tu neku traku, ima ovdje znak jarca, veruje u sebe i tako neke stvari, taj neki vrtlog iz koga on izašao, znaš. Ja sam ovo primetio na produktici. Da, ovdje je moj omiljeni crtani karakter zbog koga sam uopšte počeo da treniram borilačke sportove. To manga, nije manga. To je Kakarot, Super Saiyan ili Goku. Poznati ljudima kao Goku, da, ovo sam mlađi znati. Tako da zbog njega sam počeo da uopšte pratim i volim borilačke sportove, jer on je za mene bio neki taj superheroj. Inače ti si, evo da kažemo ljudima, pre toga trenirao košarku. Jeste, bavio se košarkom dugo godina i već sam tada imao isto tetovaže i nisam baš nalazio na mnogo simpatije kad sam počeo se tetoviram zbog trenera, zbog ljudi. Malo su ljudi... Da li misliš da... Sad je već to normalno. Sad je to postalo normalno, možda je ranije bilo predrasuda, ali sada... Pa i sada ih ima, ali... dosta manje, jer mislim da sada ne samo MMA borci, svaki fudbaler ima tetovaže. Pogledaš, znaš. Pa vidi, sad i lekari, i pravnici, i naučnici, manje više znam ih jako dosta koji imaju tetovaže. Pa pazi, ja živim u Švajcarskoj pretežno i gore recimo kad god odem, znači odem sa ćerkom kod pedijatra, žena, lekari se tetovira, najnormalnije. Znači to je najnormalnije i gore jednostavno ljudi vas ne etiketiraju zbog nekih tetovaža, boja, frizure ili po garderobi ili niko vas ne vređa, niti vašu inteligenciju, niti izgled. Ti si meni rekao da si ti u porodici jedini tetoviran. I niko nije. Sad, pazi ovo, dođeš kući, uđeš, vidiš mama ili tata imaju tetovažu. Kakva će tvoja reakcija da bude na to? Pa mislim da je to nemoguće, iskreno poznavajući i njih, tako da ne bi mogo ni da zamislim, ali da ih vidim, ja bi mogu samo da ih posavjetujem, da ih ja lično odvedem kod nekog proverenu tatu majstora, ne da naprave neki kiks ili grešku, jer se to onda, isto sećam se, dešavalo da su neki drugari išli kod nekih tatu majstora, naravno kad si mlad, obično to je od tvog džeparca skupljene pare, pa onda gledaš i da jeftinije prođeš, a naravno to su ozbiljne stvari gde je ozbiljan problem i za higijenu i za neke stvari koje mogu nuspojave da vam se pojave kasnije. Sad suprotno, ovo smo pitali za roditelje, a sada ono što je možda i mnogo bitnije, zato što to i jeste generalno problem, dete, ako se sutra istetovira, a da ti to ne znaš. Znači, nije te pitalo, samo se pojavi. To iskreno ne može da se desi iz prostog razloga što ja... Ali to se dešava, to se mnogim se roditeljima dešava. U mojoj situaciji ne može što ja imam toliko otvoren odnos sa svojim decom i pričam o tome da je njima to dobar dan. Ja sam prvi rekao svojoj ćerki, ako bude ona to stvarno želela jednog dana i ako ja budem vidio da je ona zrela, ja ću je prvi odvesti, ja ću je prvi platiti tetovažu u tom smislu. Znači, nemamo te tajne, niti ona ima potrebe da se krije od mene i mislim da tako i roditelji treba pričaju
sa svojim decom, ne samo o tome, već i o drugim nekim ozbiljnijim temama. Dobro, a savjet za roditelje kad im dete dođe i kaže hoću da se tetoviram, kako da, eto, kažem unapred? A mislim da treba da porazgovaraju uopšte, ne onaj razgovor tipa koji bi bio normalan, pogotovo za naše područje, ako budem vidio da si tetovirala, izbacit ću ti iz kuće i slične stvari, da opet na neko dete se pravi kontraefekat, neko dete će da se ulije strah, neko će ostaviti mržnju prema roditeljima, znači opet treba se postaviti na nivo tog deteta, ne znam koje dob i koja je zrelost, ali jednostavno popričati zbog čega želiš da otkriješ njegove prave motive. Možda on ima problem u društvu, možda je neshvaćen, možda to stvarno nije prava njegova istinska želja da se istetovira, nego je to sad neki, opet kažem, taj trend ili nešto gde su ljudi se, pogotovo ja znam i u srednjim školama i kasnije, su se tetovirali i dan danas znam dosta ljudi koji se kaju i koji se nikad ne bi tetovirali, a tetovirali su se. Da, to je najgore kad se Tako da je priča ta najbitnija i taj odnos koji roditelji imaju sa svojim decom. Na suprotnom polu, gde voliš da vidiš tetovaže? I kako? Pa generalno vidi, ja nisam neki zaljubljenik, volim da vidim stvarno ako je nešto ekstremno, tipa neki tattoo model koji je prekriven više od pola tela ili praktično skoro celo telo tetovažama, ali sad nešto generalno ovako nisam fan, ne privlače me žene koje su istetovirane, što će sad zvučati kao kliše jer je moja supruga takođe istetovirana, ali generalno nisam tip osobe koje privlače žene koje su istetovirane. Više volim žene koje nije istetovirane, ali opet kažem, ako neko ima energiju i harizmu da to nosi, to je meni super i meni je to strava, jer opet kažem, ko će jednom David Beckhamu reći ti si seljak, gledam šta ličiš. On je dečko brend sam po sebi i ostao, imaš neke tipove koji se istetoviraju i mislim, džabe mu i neki LA Ink i Miami Ink kad on izgleda kao kamiondžija. Mislim, nemoj me shvatiš pogrešno, ali jednostavno ne ide uz njega, razumeš? Ne ume to da nosi i ima problem s tim. Ja znam kad sam se ja istetovirao, moje tetovaže su u principu velike. Ja tetovažu preko celih leđa, ostaje kad sam mlađi, gde god da odem, svi gledaju tebe, svi bulju tebe. Pogotovo pre 10 godina gde to nije bilo toliko pristupačno. Još smo bili u nekom dobu gde su tribali, kineska slova i zmajevi bili in. I onda naši ljudi te odmah gledaju, naravno, odmah te etiketiraju ili si opasan momak, ili si kriminalac, ili si narkodiler, pa tek onda mogu da uzmu u obzir da si ti, ne znam, da li si fakultetski obraz, da li si sportista, da li si, ne znam, neki intelektualac ili ostalo, znaš. Odmah će ti lupa etiketu, sad, za žene to puta 2, puta 3. Kad vidiš istetoviranu ženu, on će kaže, vidi ovaj ološ, ili je gogo igračica, ili je neka sponzoruša, neka, razumeš, prostitutka, ili da li ima ona oca, da li ima majku, kako su oni to dozvolili. Znaš ti kako to naši ljudi gledaju. Sad je opet to nekako normalnije, pristupačnije, ali i dalje ima tih. Da li ima neka tetovaža na tebi sad za koju ne bi volao da je tu, znači, ili da zameniš nekom? Ne, apsolutno se ne kajem ni za jednu tetovažu i svaka tetovaža na meni ima svoju priču, meni jako veliko značenje, bitnu stvar. Tako da nijednu tetovažu nisam tetovirao da dođem u tattoo studiju i kažem tattoo majstoru svom aj mi smisli neku tetovažu ili mu dam ruku u nogu i kažem aj šaraj šta hoćeš. Znači svaki put kad sam došao imao sam smišljen motiv, smišljenu sliku, praktično sam već ja donao sliku, ako je nešto bilo, to su neke finese gde mi on rekao mislim da bi možda ovo moglo ovako, da ispadne još bolje. Šta misliš o tome kad neko tetovira lice? Kako ti to deluje? Meni se to ne sviđa, ja iskreno bi... A toga ima? Ima. Meni se to iskreno ne sviđa, ja bi tetovirao sve do šaka, znači prste nikad ne bi tetovirao i lice. Vrat i šaki mi je okej, lice ne. Jer opet ja sam malo ekstremniji, a volim baš to. A zaključili smo da u inostranstvu je to ipak drugačije? U inostranstvu je to dosta normalnije, dosta pristupačnije, jer tamo stvarno možete viđati, kažem ti, možete vidjeti doktora koji se tetovira od glave do pete kao Yakuza, čovjek kada obuče mantijel, on je tvoj doktor, on kad izađe na ulicu, to je njegova privatna stvar, da li on voli da sluša punk muziku, da li voli tetovaže, da li voli ne znam šta, razumeš, on dečko radi svoj, ili čovjek ili žena radi svoj profesionalno se ophodi prema svom poslu, prema svojim klijentima, tako da nema takve stvari. Šta mu ti nikad ne bi preporučio da tetovira? To sve zavisi, kažem, koliko ti imaš motiv, koliko je tvoja priča vezana za tetovažu duboka, koliko ti ona znači, ostalo, znači, ako je to nešto trenutno što ti se dešava ili nešto što hoćeš da iznenadiš neku osobu ili nešto, to ne znači da će
ta ista želja, taj isti motiv biti tu i za 10-20 godina. Znači, sad dajem primjer, sad istetoviraš neko ime, neke simpatije s kojom se zabavljaš 6 mjeseci, godinu dana, ta ista osoba te prevari za godinu dana i ti sutra hoćeš da izbodeš, izrezbariš svoju kožu i ostalo. Znači, opet kažem, treba ono preseći 2-3 puta pa reći hop ili skočiti i ostalo. Znači, treba jednostavno stvarno imati neku istinsku želju, motivaciju, možda čak i da ostaviš po strani godinu, 2 dana da vidiš da li te to stvarno vozi, taj vibe i dalje. Ako je to, možeš slobodno da istetoviraš. Da li se uopšte može skinuti to? Da li postoji uopšte neka fora se skina? Sad dosta napreduju sa tim nekim laserima za skidanje, ali moje mišljenje da te neke male tetovaže, sitne tetovaže, tipa slova, tipa neke konture, dark and grey, ta neka tehnika, da to može da se skine, ali recimo ovako nešto nema šanse da se skine. I možeš tamo da imaš neke ožiljke. Ono bi verovatno samo izgledalo, ali... Pa recimo ti laseri mislim da su okej za recimo varijantu, sad imaš neko ime istetovano tipa Jelena ovde i sad hoćeš da preradiš tetovažu, onda ti ideš na taj laser i taj laser će ti izgledati sliku možda 50%, 70% i onda preko te slike možeš, ili imena, slova, možeš da uradiš drugu tetovažu. Znaš, jer obično ljudi kad rade prekrivke preko stare tetovaže, hoće da uradi nešto novo, onda ta tetovaža mora da izgleda dosta tamnije i onda je to kao neka mrlja, jer je tetovaža na tetovaži, znaš. Onda ovaj laser ti pomogne da izbledi to i da ti pomogne. Ima svega, da. Da li imaš nekog uzora u tetoviranju, nekog omiljenog tatu majstora ili neku ličnost koja je ovako poznata, tetovirana? Iskreno nemam, ali opet je za to mene nekako i stvar... Da li uopšte tako neko može da ima uzora, kao to tetovirano, nekog koji se tetoviran pa ti je to kao uzor? Kako misliš, tatu majstori? Dobro, tatu majstori to možeš da imaš nekog koga voliš. Misliš na ličnost koju ste tetoviran da želim da imam tetovaže kao on? Pa ne kao on, ali da ti on kao neki primer koji ti se sviđa. Ja iskreno ne, zato što ja nisam taj tip koji opšte ima idole i tako stvari. MMA borac, pa sigurno da imaš neku MMA borca. Pazi, dešavalo se da mom tatu majstoru šalju poruke hoću da imam tetovažu kao što ima i Joker, da možeš da mi uradiš istu tetovažu. Znači to se dešava, ali opet mislim da možeš ti istetovirati, nije nikakav problem naći ovakvu sliku, istetovirati, ali da li si to ti, to nisi ti, znači ti si onda lik koji je fake i koji je kopija i koji lažeš samo sebe, prezentuješ se u nekom drugom svetlu, to nisi ti. Znači sutra ćeš biti nezadovoljan i sutra ćeš možda naći nekog drugog, 5., 10. i opet ti kažem, nećeš biti srećan sa svojim tetovažom i opet dolazimo do onoga, ne treba se tetovirati ukoliko to nisi ti i ako nisi real. Zaključak na kraju znači da ljudi treba debelo da razmisle pre nego što se tetoviraju. 100%. Da evo čovjek, pogledajte, koji se tetoviran, opet drugima to ne preporučuje, ali dobro, svako ima prava da radi sa sobom šta hoće, ko želi se tetovira i treba na kraju krajeva, ali definitivno da dobro razmisle pre nego što to uradi. Ja trenutno imam 21 tetovažu i ne nestajem. Čak ne stižem još da uradim neke zbog privatnih stvari, obaveze i pripreme i treninga, ali nastavit ću se tetoviram i nekako ne smeta mi to uopšte. Mislim da to jednostavno sad ljudi koji me poznaju to toliko ide uz mene da ne mogu ni drugačije da me zamislim. I naravno to što je Ilke danas sa nama, zahvaljujemo se, naravno šaljemo obojice veliki pozdrav Željku Čači. Hvala, Žeki. I drugari, ovo je bio prvi deo videa o tetovažama, uskoro sledi nastavak. Ako vam se svidao, gledajte ga. Moramo posebno da se zahvalimo Željku Čači Klimču, zapratite ga na Instagramu, Facebooku i na YouTubeu. Moramo da se zahvalimo i Aleksandru Iliću Jokeru, također što je prisustvovao našem snimanju, bio u našem filmu i u intervjuu se pojavio. I moramo da se zahvalimo naravno Master Bobu, koga ćete gledati u sledećem videu. I ako vam se svidio ovaj video, kliknite like, share i subscribe. Ćao!